Isrkneš tamo svoju pamet. Janjo, nismo završile. Ni Levinog mi groba. Nećeš izaći iz ove sobe dok mi ne kažeš ko ti žalje cveće! Ja ti kažem da ja neću da izađem iz ove sobe dok ti ne budeš bila spremna da porazgovaram o tvom ponašanju. Molim! Prvo sve ekskluzivne restorane, kafiće, bistro... Slušaj, sve sam isplanirala.